Evo, izborile smo se da ostanemo, tako da smo mi u sendviču sada. Ali sve u svemu, ovde smo, ko može da dođe. Znači, most je sada blokiran sa obe strane. Mašine ne mogu da priđu i da iza leđa rade ono što su do sada radili. Pusti ga, on je poslanik, pusti ga. Pusti ga. To je narodni poslanik, nemaš pravo to da radiš. Nemaš pravo to da radiš. Nemaš pravo to da radiš. Pusti čoveka. Dobar dan, ljudi, pozivamo sve da dođete na oslobođeni most. Ovde je policija, tu su narodni poslanici, odbornici. Tražimo da nam pokažu sve papire na sunce, odmah. Odmah, ova policija je ovde u prekršaju, štiti kriminalne radnje. Molimo, dođite, najlakše je da dođete ili preko Pauka na Padinu, ili ovde dole, kao što vidite, preko logora Sajmište. Narodni poslanik Borko Stefanović. Pusti ga, on je poslanik, pusti ga. Ne znam što me drži. Lave, narušavaš zakon, to je narodni poslanik. Narodni poslanik, nemaš pravo to da radiš. Očigledno da ne razumeš. Nemaš pravo to da radiš. Slikaj ga, slikaj, samo slikaj kogod dira poslanika. Nemaš pravo to da radiš. Dobro jutro, ljudi. Dođite na most, tu su narodni poslanici. Evo nas. Ovo je sve naša ekipa, danas oslobađamo most, tu je Marica. Ne pomeramo se odavde, dok nam ne pokažu sve papire. Svaka netransparentna gradnja mora odmah stati. Evo ih narodni poslanici. Tako je. Ovdje su narodni poslanici Branko Vidas, Milan Popović, Nikezić, Borko Stefanović, odbornici grada Beograda. Ljudi, vi ovdje štitite kriminalne radnje, vi morate toga da budete svesni. Jer jasno, i mi smo došli da nam pokažete papire, mi se odavde ne poveramo dok nam ne pokažu papire. Vi niste isti krivi, ali moramo da vas upozorimo da vi štitite kriminalne radnje. Tako je! Ostavi ženu, bre, si normalan, ti lavo, bre! Idemo kod naše radnje. Alo! Dobro jutro svima, ko vidi ovo, molim vas, dođite na most.
najbolje je pored Bauka, tri ovde, pored ovih radnika. Ok, znači ovde pored Sajmišta možete ili pored Bauka. Evo ovako, uspeli smo da se probijemo sa druge strane Starog Savskog mosta. Sad ću samo da okrenem kameru, zato što ovde vidite kordon ispred. Znači, ljudi koji su do sada branili onu starogradsku stranu, da kažem, prilaze te strane, shvatili su da se radovi na mostu uredno odvijaju, zato što prilaze s ove druge strane, i ja ću da priđem sada da vidite, tu su radovi, oni su već skinuli deo podloge mosta. Predsednik se sinoć uključio da nam kaže da rade i danju i noću i vikendom i subotom i nedeljom. E, kao što vidite, ne rade, bar ove nedelje ne rade, zato što smo se organizovali da priđemo sa druge strane. E, vidite kako izgleda most sa sredine, pošto do sada niko nije uspeo da priđe s ove strane. Oni su već poskidali dobar deo podloge, tu smo videli neke kineske radnike. Mašine su za sada isključene. Evo, ovako to izgleda u ovom momentu. E, i onda smo mi došli jutros, oko 6 su kolege došle. Mila Popović, Dušan Nikezić, Miketić, Branko Miljuš, Borko Stefanović i još građana, da probijemo s ove druge strane. I tu je sada natezanje sa kordonom koji je ispred. Mila i ja smo uspele da se probijemo jedine, ovde stojimo na sredini. Malo pre kada smo prišle da damo izjavu, pojavila se ekipa N1. Onda su ovi pametni policajci nas izgurali do one žute mašine, ne znam kako se to zove. Ovi nabili nas i pokušali da nas istisnu sa one strane, međutim, evo, izborile smo se da ostanemo, tako da smo mi u sendviču sada. Ali sve u svemu, ovde smo, ko može da dođe. Znači, most je sada blokiran sa obe strane. Mašine ne mogu da priđu i da iza leđa rade ono što su do sada radili. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.